pisani deo vašeg diplomskog zadatka koji je bio izuzetno kompleksan i obiman i složen, tako da je bilo relativno teško sa njim se izboriti, tako da ove male neke sitnice o kojima smo pričali nismo uzeli za zlo. Tako da, kompletno utisak je bio jako pozitivan, nismo imali nekih velikih dilema i baš kompleksan rad smo jednoglasno ocenili ocenom 10 i 11. Ajde, mama. Mama prvo. Potpišu. Sad neka novo pravimo. Ajde se ljubim. Da malo...